Kažu da je ovo najveća, a ujedno i najsmješnija rampa u GTA petici. Braćo moja, dobrodošli vi na vas svi u novi video, a Impadin i ja danas igramo trku sa traktorima. Impe, šta je ovo? Ne možeš, one konjina jedna. Šta je ovo, kako se tako brži, majmune, halo? Uzao boost, uzao boost. Bogati boost, uzao, ljudi, lajkujte video. Kam se ne sviđa ovaj traktor, meni se ne sviđa. Pa ni meni se ne sviđa, halo, idimo na ovom klipu, 116 lajkova, lupte subscribe, palte zvunca, i ja Impe nemam gume. Znači, njemu je guma. Pa nemam gume, jebote, guman, vidiš, pa čovječe, ne znam gdje sam, Impe, kako što toliko brz čovječe, jesti normalna. Halo? Šta je ovo, kakva je ovo rampa, aj nemoj me ništa pitat, ne biću i glavu. Šta je konju, pa šta ja znam, budalo, tamo piše da je najveća i najsmješnija, ajde reko da vidimo šta je. Pa mogu ti reći. Ja bih rekao najlakša, a sad. Pa sad, da li najsmiješ, pa dobro, ali malo je izmiješta, jes neobična, Roki, moraš priznat, jel de? Jesu ti, konjino jedna, nešto te nema. Jel, Impe, ti izdaleko ošu ispred, halo, jesi pao, jel se šta se, a nisi pao, tu si, jesi, boga mi tu. Ne probaj nazad, Mišone. Jebo, te trak, kako? Kako, ne može unazad? Pa ne može, probaj, rekao. Pa, gdješ traktor nazad i konji, do duše može, nije da ne može, ali ljudi moji, nije ovo. Koji auto? Šta je? Aaa, dobar. Šta je dobar? Oj, bježi govno jedno. Nisam, ja tebe htio da udar, ne ima pojma. Ne ima, joo, Rocket Voltik, može. Impe! Voltik, Rotik, ja. Joj, pa ovo će sad bit ludlo mozga, jel na rozga, doj sad vam, kad udarim je ovim Voltikom jednom. Šta je sad, koji je sljedeći vozlo? O, ništa ne pita. Što da te ne pita? Sljedeći je onaj što smo mogli da ga biramo. Da ga biramo, šta smo mogli? Oj, stigo sve, jepem li ti? To, Roki, kakav masterizam, što debil, a što debil? Marš, majmune, pa morao sam konju jedan smotan i malo da, pa marš piti zorga. Hashtag Impe govno dole u komentu, nemoj me vriđa, budaleta jedna. Lajkujte video, braćo moja, i obavezno nam pišite da li želite još ovih trka. Šta li će biti sljedeće, šta misliš? Pizduri nešto mi. Što je ba pizdet, šta je pizdet? Šta je ovo? Ne seri, rampa, dođi vam Impe. Dođi vam govno jedno. Neću. Što nećeš? Dođi, molim te. Neću doć, pa makar, eto, jedeš mi govno. Ma pojedeš mi govno dva put, sad ćete udarit još jednu. Ajme udar, ajme udar. E, sad ćete udarit. E, nema bombi, ljudi, sreća. Sreća moja, razumiješ, jer da ima bombi, ovaj bi dosta 16 komada bacio. Oj, šta je ovo, Impe? Oj, šta je ovo, prijatelju moj? Oj, brate. Mi dviš što ide da me udari. Ko ide da te udari? Ma mrš. Gde malo zakoči, ba Impe? Neću da zakoči, pa makar. Gde malo da budi na petije, brate moj. Jel tako, ljudi moj? Lajkujte video. Neću, pa neću. Ma, gde molim te, halo. Mrš, mrš od mene. Nećeš, boga. Pa sad što ti zajeba, sad što ti tu izvrniš. Neću, neću ja zajeba. Sad što ti malo livo, desno, cimaj ga. U, ljudi, ovo snagim. Ja se ne zajebu, što ne. Ko se ne zajebu? Pa sad kad te udarim s ovim, šta god je sladić. Kako tako brzo? Pa ja. Joj, ljudi moji, ovaj nije normalan, nije bogam, no sad ću da ga udarim, znači... Šta je ovo, šta je ovo? Šta je ovo? Impe, te molim te, stani malo, stani, nešto nije. Neću da stanem, te molim te, pa sam malo. Vidi, stani, slušaj me, da me nisi udario, ja bi stao, ja bi se sažalio, stao bi da se igramo. Neću. Impe, halu, burazeru. Dobro, nema veze, nema nikakvih problema, nema nikakvih problema, majmune jedna majmunska. Ide da me udari. Pa budalo jedna, pa moram ti nekako stići, ti isprije krenuo, tako da razumiješ automatski. Nisam, u isto vrijeme smo krenuo. Ma ko je u isto vrijeme krenuo? Mi. Pa dobro, ti si uhvatio boost, ja nisam, ja uvodio video, nije to u redu. Tu si gotov. To sam gotov. Te stani malo. Vidj, bogat, nećeš ljebat ti, bogat, pa sad kad te udarim, pa nema veze, zajebat se on nekako. Neću, dakle, traje harda ću, trudit ću se, znači da budem najbolji, da me ne moš stić, najmjerno. Još bogat, jel? Dobro, nema problema, ljudi moji, znači, nema problema, ništa svi ne skirajte, znači, ništa svi ne skirajte, koliko ima ovi checkpoint, i evo, pa tek smo na usnom checkpoint, op. Ajde, ovo da krene govno, jebote, pa da li je ovo moguće, ljudi moji, vidi govne, malo kečapa, ljeba. Ovo ide, druže, jedno ovo ide. Ovo ljudno ne ide, ovo zamal postoji, zamal postoji, pa ja ne mogu da vjerujem. Ovo neće, pa neće. Ne, veži, opet je on brže od mene, ja ne znam kako, pa stiću ja tebe, ništa s ti ne skjera. Evo staću pa me stigne, evo. Ja, pa udar ću od tebe, vidim kako stoji, pa sad ćeš vidit gore, znači sad ćeš vidit gore, ćeš da vidiš konjina jedna. Jesu krivo, kome je krivo što je iza mene. U, evo, sad raze, meni dobro nije, ljudi moji, meni dobro nije, ja ne znam kako, šta je to? Eto,
Šta je? Zletio sam. Bravo, ma. Eto! Vidi, opet ti ispred se sponovo, jebog te futbal špile. O, neću ako nas igra, sad zgotovo. Oj, bježi od mene. Sad si gotovo, burazer. Jel to kečap svega? Ne znam, nešto jest brži. O, Ipe, ovo nešto teško moto. Jebo te fe... Dobre, ljudi. Dobre! E, Impe, ti dok... Ne! Ne! Jebo te fe... Šut, nemoj molim te. Impe, ovo nešto zabacuje, braci. Jel tebe zabacuje? Nemoj, Impe! Impe, ne! Burazer, ode ti. Eto to. Eto, jesi smio, jesi. Ćao, zdravo. O, Impe, sve teža i teža vozlo. Ljudi, ne mogu vam opisat koliko je teško. Ovo mota! Jebo te, sunce, sad izleti. Ja se izvinjam što se derim, ali moram. Oj, dobro je, nemoj smijet koji ne jedu. Jel' nesjaka trkaš one? Oj, šta? Šta je ovo sad? Oj, Jeep, ovo ne može prnut. Mercedes, šta je ovo? Bemi. Ne znam šta je, ljudi, koji je u auto, aj pišite dole u komentarima. Želim da imam 5000 komentara. Nema još kečapa, nadam se da će da bude što prije. Ajde, Impe, ti mene odmičeš, druže. Ko tebe bolje da bude radi na tastaturu? Nema kečapa, jebote kečap. Ljudi, neće, ja već držim čovjek ode, kako ovo, kako je ovo moguće? Šut, ništa me ne pita, sam da ne bude opet kamion neki. Od 100%. Aaaaaa! Šta je ovo? Šta je ovo? Aaaa, jebote, trociklo! Ja bio u first person! Impe, des, sačkaj malo. Oj, ti sad mene odmakuj, a tebe više ne stiže. Ma jok. Jes mi drago, Boga mi je drago. Vidio, kako ovo mogu, oj, Impe, de ga na zadnji malo. Evo, probao sam. Opa! Oj, ja kad ga ne propi. Oj, kad se ne pogido. Šut, kad se ne pogido, bravo, bravo, Impadin, znači, ljudi moji, šta da vam kažem, vidite sa... Oj, dobro je, polako. Šta je sljedeć, Impe? Gotivno, sviđam se. Šta je gotivno? Ne! Konjino, jedao što je udar, da trebam se iz početka, da, halo, ne dam te maltretiru, ne bi ti dao mira. Vjeruj mi da bi. Ljudi, moram ga nekako spiti. Slušak veš on ovako. Šta je? Ja ću tebi DNF da dam ovdje. Kome DNF? Ne ima pojma. Al kako mi se smio za kamion, imam pade. Znaš tam nije jasno, Konjino? Šta? Kako je moguće da je tvoj auto svako brže odmog? Nije svako brže, nek ja bolje se okrenem ovdje. Kako se okreniš, jebute fe... Pa ne okreniš se, ba pojma ne. Okrenem. Aj čao, Šone. Uživaj. Evo, krenu se. Oj! Ode ja dole. Dobro, nisam. O, gdje stani malo, stani malo, Impe, zajebi se neću, gdje molim te, zajebi se neću. Oj, ne, aj, konju, jedan majmu. Daj, nemoj mi jaz govna, vidim da voziš pravo od abog da se usru. O, ljudi moji, obavezno nam pišite, ako želite, možemo da bukvalno opičimo jedan dan live na trovu, da igramo, da tipa 30 nas i vas, mislim, čuj 30 nas i vas, da bude i vas i nas, halo, im padne, kako bolan, kako, na koji način, čovječ. A bolji sam od tebe i karma ti se vraćaš. Kaka karma, majmune jedan. Karma, karma. Ma neće ovo ljudi, nema pojma, svako auto mu ide bolje od mog. Ne ide bolje, nek ja se bolje okreći. Na pravcu buraz, na pravcu ti mene odmakneš. Ti mene odmakneš kad se ovdje, šta je? Šta je? Aj, šutni šta me ne pita. Šta je reći? Aj, šut. Uuu, proleti, ja ne pokupi checkpointi. Gotovo je. Majke, nisam pokupio checkpoint. Jesam, nisam, jesam. Ne znam, nisam, Impe, jes! Eto ti ideš, burazir. O, ja sam proletio. Kara, mrš! Eto ti! Jesi živ? Ne! To, bože, to ljudi, idimo dalje, baš govno jedno. Impe, vako idemo sad do sutra, burazir. Ne volim te zajebne. Jesi ti pao? Nijesam. Jesam, ja nisam, jesam. Impe, sam se zajebi, burazir. Kako ovo mogu? Jes! OJ! Ne! Tod, ne! Tod, živ sam, Impe! Ooooo! Ne! Impe, poginću. Dobro, ljudi, sad mi je odmah kofi. Ne! DNF će neko da dobije. Jesi upao. Uuu, Impe, ja sam master! Joj, ja šta sam sad? Ne! Jebote, fes, ja sam najsmutaniji čovjek. Dobro, to je to. Ba, ja sam ovog tio, ljudi moj. Neko će DNF da dobije. Ko će DNF da dobije? Neko, auuu, kako prolet lik, ono je bilo nešto najjače svega. Šuti, molim te, šuti. Joo, Impe, eto me, burazer, prema te. Eto me, pa sad se ti zajebat. Pa sad ja, pa ja ruku u vatru dajem da se zajebat. Aj, hoću. Pa dođi, sad kad te udarim s ovim, e da vidimo s čim si. Je, da bog da sustro, bježiš pico, pica, hashtag pica. Da, bježi ljudi, bježi brzino svjetlost. Jo, jesam profesionalac, šone, šta da radim.
Joj, šut, neka, udar će tebe šone, pa sad ćeš ti dobiti neko govno. Evo, dobio sam, ali opet je moje govno jače nego tvoje govno. Šta je sad tvoje? Šta si dobio? A kako ćeš da na FD dobiješ? Kako govno? Bliži se kraj. Bliži ti se kraj. Ja sam u DNF zoni, ljudima. Ja sam u DNF zoni. Dođi vam, gdje malo ba da se udaramo, pa dođi vam, pa namjerno sam ja. Šta kažiš? Sad kad ja roknem, druže, nisam svjestan, evo ovdje. Aj, igle, ja, odaj ja, dobro. Gdje ćeš ići, brži, moj brži ljudno, mogu ja tebe zemljati kako hoći. Sad ćeš ti tam, ajde. Nećeš proći, nećeš proći! Ajde, pa ja prelazim preko tebe ljudino. Mrš konjina jedna. Ajde, pa ti ćeš past, ja, pa 100% ćeš past, impe. Ko? Ma neću, aj čao. Ajde, moram uzeti neki bolji auto, ne mogu te s ovim zeznuti. Ja krenuo za tobom, impe, ne vezi. Što? Joj, pa htio sam te zeznut, ali si ufatio puste i odmah kusmi. Joj, ljudi moji. Joj, konjadina jednom, ja ne mogu da vjerim. Ne može ovo nikako, braćo i sestre. Šta je sljedeće da vidimo? Joj, s ovim kako ću da te nadim. Šta je, koji je, šta je, kakva je mašina? Pa sad ćeš da vidiš. Daj, što nam ne daj nešto teže, ja sam mislio da će biti nešto teže. Sad će biti ko skakaonca, vjeruj mi. Sad kad ne iđeš na mene, pa ima da odletiš. Jo, jeste. Jozi me od tebe, ja ne isprijem, te o mene iza zida vam stojim. Stojim iza zida, što je sigurno sigurno. Evo sačka, ovdje ću te sačkat, hajde. Aha, hoćeš. Evo, čekam. Au sad. Jozi! Da bog da se usru, govno jedno. Izbacio sam me, da bog da se usru, jaj, ovo dok kreni. Jesi ti živ? Jesi izletio, aj mali. Nisam, ja sam pao. I ti spao? Nispao jebe, da bog da se ustru, bježi! Bit konja, ljudi, jel moguće ovo, braćo moje? Gledaj ovo, majke, ne pojme ljudi, koji je sljedeći kao? Si karm braćaš one! Kaka karma, da bog da se ustru, idi! Pa halo, šta je sad to bila? Halo majmune, otkud ti opet tu? Nisam uzao novu stvarčicu. Što nisam uzao? Nemoj, impe, pust me, nemoj ovdje! To. To. Njoj jest jako, bogam jako. Jako ja, aj zdravo. Aj zdravo. Koda se pas, nema potrebe. Nema, impe, nemoj molim te, buraz. Nemoj impe, nemoj sad da ispadnem ubišten. Jesse, nemoj impe, hvataš zaleta, burazor nije dobro. Eto me šone. Ne ješ ti mene sisti, ne možeš ti mene sisti. Čekaj, bježi impe, bježi, oj ti izdošao do kraja, se vraća kod checkpoint, nisam popio. Pa da, ajmo lagano. Ajmo lagano, kočko. Evo sad me. Sad si blizu, Šone. Ko je blizu? Sad si ti rampa, Elde. O, ja šta sam, nisam, jesam. O, ljudi, evo rampi. Brate. Koji je sljedeći auto? Ne znam, evo sad ću da vidim. Ajde, da vidim. Sad kačiš me s rampom zemlji. Šta je? Kako pa ne je? Znam, evo da vidim. Kakva je mašina, gdje da vidim? A ništa me ne pitaj. Da vidimo, šta je bol? Ništa me ne pitaj. Povjećaš ti nešto. Nešto kontam. Jess. Joj, šuti. Ne vidim tim. Šuti. Opa, ode ti, ohohohoj, uj, dobar Rocky, dobar to pobro, eto meni impiz, ovo dok dođe, treba pa ti još dođi do checkpointa, ja dok dođim dotle. Bravo, pošto idioš na Rikard, stati impe, eto meni. Pa nemaj gume, Šone, okreću mi se sve gume. Samo polako, Rocky, evo ljudi, ja te sad stižim 100%. Ovo, vidi, stvarno me stižim. Ja te sad stižim, druže, kako je te sad udart? Znači, za ono maltretiranje sa ramp autom, znači... Jesam te izmaltretirao! Impe, fes neće, impe, ja nižda motam, on sam mota, šta je ovo, bro? Kažem ti ja. Oj, ajde, molim te! Jako je rampa, sad hoćete ubiti. Nemoj, kaka rampa, pa dobro, ja kupim odmah checkpoint. Ne, dobro je, ne! Gotovo, izjeba se. Evo te fes. Ljudi, ja sam malo naginjen, vjerovatno sam malo izašao iz kadra, ali ne vezi. Pa tu si, živ si kojno jedna. Živ, zastasio sam. Idi opet ovo malo govno. Koji govno? Ovo malo. Koji malo? Šta je tu? No ne. O, ne možete. Ohohoho, gdje si impe, ajde vam do mene, braci. E, eto me. Ne. Ajde, impe, ba stvarno tvoj auto ide bolje. Što nisam imao rampu? Ljudi, stvarno njegov auto ide bolje, ne šta. Šone, još malo kraj, još 3 checkpointa, brate. Znaš li ti koliko si bio daleko od mene, samo me reci. Pa znam, ali sam se ja zeznao što sam te pratio s rampom. Ko ti je hribu dalo jedna, ja s kamionom brži nego on s rampom, znači to nema impe. Tvoj auto ide 100 puta bolje. Mogu sam do sad pobijeti. Ja šta si mogu, pa ti da si mogu ti pobijedio, bolamo. A dok ćeš ti DNF, sad ću ja tebe zeznuti negdje, sad ćeš ti vidjeti. Pa ti ja. Ma nema pojma ba, nema pojma, ali impe samo nije jasna jedna stvar. Zašto ljudi, meni W ovo izgleda ne radi kako treba. Ili si ti tune ovo sva ta auta. Ne brate, nego ja krenim na vrijeme. Kak, šta na vrijeme, gdje na vrijeme? Na vrijeme. Sad ćemo vidjeti.
Oj, šta koliko letiš? A, pa letim brzo. Brate, šta li je sljedeći joj daj mi ram? Gledaj ovo, ljudi, ba ovo nije humano vrać. Šta li će biti? Šta će ide na fadobit? Ko će ide na fadobit? Šta li je sad? Šta će ide motor opet? Molim. A, opet ono govno. Dobro. Ćao. Vidiš da si brži, Impe, ufaćaš kečapa. Brže, krenu majmune. Sad smo na jebo. Kako si brži? Vidi ovo, hljeba. Nemoj Impe, molim te. Ne! To govna jedna, eto ti karmi! Eto ti karmi, ceo zdravo, kako se okrenuo budaletno? Ne znam, ništa me ne pitaj! Jao, evo vamo izgleda finiša. Ti ćeš izgleda zeznut šone tu, a? Ko će zeznut? Hoćeš li sad da se zezneš? Ljudino, ej, sam da ti kaže, evo mene u cilju. Jel, bogati! Oj, bravo, šlo nadine. Hashtag GG, dobra trka od 1 do 10 sedmica. Sedmica, uglavnom braćo moje. Čista desetka. Dobro desetka, vi ocijenite dole ovu trku u komentarima, a mi ćemo sada stanemo. Ukoliko ste uživali, like, share, subscribe, posjetite, brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav Šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!